A rekoh već, naša gošća Jelena Ušćumlić iz muzičke škole Amadeus, najavljujemo vam, odnosno ne najavljujemo, nego pričamo o muzičkom festivalu muzike i igre. Dobar dan još jednom. Dobrodošli. Osmi put se organizuje ovakav festival. Kako je do sada bilo interesovanje, Jelena? Pa i bilo je jako dobro i mi, moram da priznam, napredujemo iz festivala u festival. To nam je onako sitnim koracima, ali ide to napreduje. Tako da smo ove godine imali čak prijeve iz Republike Srpske i Makedonije, pa smo onda prerasli u međunarodni festival. Aha, tako da, eto, to nam je posebno drago, a od prošle godine smo postali i festival igre, odnosno muzike i igre, jer smo priključili i baletske škole i baletska studija koja su iz Srbije i naravno regiona. Evo, upravo gledamo male balerine. Jeste. Ko zapravo sve učestvuje u okviru ovog jednog festivala, to evo ovogodišnjeg? Da, to su sve učenici osnovnih i srednjih muzičkih i baletskih studija i baletski, odnosno muzičkih i baletskih škola i baletskih studija Srbije i, kao što sam rekla, eto, bilo je nekoliko učenika iz Makedonije i Republike Srpske. Ovo što gledamo trenutno, to je snimak sa prošlogodišnjeg festivala. Tačnije, to je koncert prvih specijalnih nagrada koji je bio održan u Narodnom pozorištu na velikoj sceni i ovo je recimo baletski studio Ane Pflug, koji su se jako lepo predstavili. Ja vidim jednog mladog gospodina. Da, on je bio ovako vrlo zapažen, pošto je bio jedini baletan, a moram da priznam da i ove godine takođe ima jedan baletan u istoj grupi, tako da će biti jako interesantno. E, dobro, sada možemo da pozovemo ljude da dođu, gde mogu da pogledaju ove mlade i znači, mi smo imali dva takmičarska dana, prošlog vikenda, 23. i 24. maja, i nama je u četvrtak 28. maja počeo taj revijalni deo koji je u stvari najinteresantniji, koji je najlepši i nama i publici. Znači, festival ima ukupno 5 revijalnih koncerta. Prvi je, kažem, već bio održan u Studentskom kulturnom centru na Novom Beogradu. Večeras ćemo čuti prvo nagrađene muzičare i kamerne pevače i kamerne muzičare u Kulturnom centru Beograda, u galeriji Art Cats na prvom spratu od 19 časova. Sutra nas čekaju drugo i treće nagrađeni takmičari u Studentskom kulturnom centru Kralja Milana ovde preko puta vas. I u nedelju ćemo imati opet na velikoj sceni Narodnog pozorišta ove prve specijalne nagrade, solo pevači, baletski igrači i bit će tu još nekih solista na instrumentima. Sjajno. 14. juna, to je već daleko, ali na Kolarcu u velikoj sali takođe jedan koncert. To će biti takođe jedan jako lep i veliki koncert. Tu će nastupiti prve specijalne nagrade, solisti na instrumentima. Svaka čast. Teško organizovati ovakav jedan festival, naročito kad dolaze puno učesnika. Moj sekretar Milica se raspada. Ja da. I jedva čeka 14. Jedva čeka da se sve završi, ali dobro, bit će sigurno lepo. Što se tiče ulaz je svugde slobodan. Nama je cilj kao festivalu bio i kao organizatorima da učesnici pre svega imaju priliku da nastupaju u najlepšim salama u gradu, tako da imamo vrlo lepu saradnju sa Narodnim pozorištem, Kolarcem, Studentski kulturni centru, Kulturni centru Beograda, i ove godine nam se priključile još dve organizacije, to je Turistička organizacija Beograda, kojima smo veoma zahvalni, i Edukativni centar BASE. Šta kažu ovi mladi ljudi kada nastupaju tako nekad prvi put u velikoj sali? Vrlo su uzbuđeni. Jesu? I veoma su srećni. I naravno mame i tate. Svi naravno. E, dobro. Evo prilike da ih i mi podržimo. Dakle, večeras Kulturni centar Beograda, 2. jun Studentski kulturni centar, Narodno pozorište na velikoj sceni 7. juna i 14. jun Kolarac. Budite tamo, uživajte u njihovim nastupima. Hvala mnogo, Jelena. Hvala također. Mi se družimo još.